zaista duboko verujem da je ovo jedan izuzetno značajan dan i za ukupan rudarski biznis u Srbiji, ali pre svega za ovaj borski kraj, za čitavu istočnu Srbiju. Danas činimo jedan važan korak koji, po mom skromnom mišljenju, nas definitivno vodi ka otvaranju novog rudnika ovde u okolini Bora, u ovom kraju koji je bez ikakve sumnje u svetskim okvirima prepoznat kao jedan od najboljih regiona sa stanovišta depozita bakra i zlata. Mislim da zajedno možemo biti ponosni i na projekat Čukaru Peki, čije smo ime proneli u stručnim krugovima širom sveta, i danas ja mislim da je ovaj projekat bez ikakve sumnje jedan od svetski najpoznatijih, najkvalitetnijih projekata u eksploataciji bakra i zlata i prepoznat kao depozit svetske klase koji će bez ikakve sumnje biti jedna od važnih tačaka eksploatacije i budućnosti eksploatacije bakra u svetskim okvirima. Čukaru Peki je možda najvažniji, najznačajniji, najkvalitetnije nalazište i ulažemo ogromnu energiju da damo podršku našim partnerima kako bi se ovde otvorio rudnik. Šta mi danas radimo? Nakon godina vrlo uspešnih istraživanja koje Rakita sprovela na ovoj lokaciji, došli smo do dana kada ulaze u izgradnju niskopa koji formalno pravno predstavlja poslednju fazu njihovog istraživanja, ali uzimajući u obzir činjenicu da će se taj niskop u budućnosti koristiti kao deo samog rudarskog, odnosno novog rudnika, to de facto predstavlja, ja ću biti slobodan i da kažem, prvi korak u otvaranju novog rudnika ovde u okolini Bora, i mislim da je to važan dan, ponavljam, i za Rakitu i za vladu, ali pre svega za ljude ovde u Boru, jer će oni osetiti najveće benefite, nova radna mesta, novu infrastrukturu i naravno nove prihode. Prvo želim da pozdravim poštovanog predsednika opštine i njegov tim koji su nama svima danas domaćini ovde, poštovani ministre Antiću, vaša ekscelencijo, dragi, rekla bih, Petre, ne Peter, sada ste Petar, pošto ste ovde dugoročno, i šta mogu da kažem, presrećan sam danas, kako može da se osjeća predsednik vlade kada otvara investiciju od skoro 600 miliona dolara, koja će zaposliti preko 1000 ljudi, što podizvođača, što samih izvođača, što i direktno. Želim da zahvalim stvarno i kanadskoj ambasadi i kanadskim investitorima, Nevsonu, što su verovali u Srbiju i što su već u prethodnih nekoliko godina uložili značajna sredstva u istraživanje. Drago mi je što ćemo danas da otvorimo radove koji će, nadam se, od danas pa u budućnosti samo sve više rasti. Ovaj projekat je važan za mene iz dva razloga. Jedan razlog je svakako u smislu rudarstva, i u mom ekspozeu, u mom programu ove vlade koji sam predstavila narodnim poslanicima, koji sam predstavila Skupštini, rudarstvo je sektor koji zauzima značajno mesto. Ja iskreno verujem da mi u rudarstvu imamo ogroman potencijal koji u prošlosti donekle bio prepoznat, ali ne dovoljno. Mislim, kao što je rekao i Petar iz Nevsona, i kao što je rekao i ministar Antić, da u našem ekonomskom rastu, u našoj ekonomiji, u našem BDP-u, rudarstvo ima potencijal da doprinese čak do 5% ili više od toga. To je ogromno za naš ekonomski razvoj. To je ogromna baza na koju ćemo mi, nadam se, u budućnosti moći da se oslonimo. Kad to imamo, mnogo će nam biti lakše da razmišljamo i razvijamo i digitalizaciju, inovacije, informacione tehnologije i poljoprivredu, i da ulažemo u stočarstvo. Mnogo će nam biti lakše da razmišljamo o jednoj održivoj budućnosti za sve građane Srbije i jednom budućem održivom rastu.
druga strana toga je sigurno i bez svake sumnje ravnomerni regionalni razvoj. Borski kraj je jedan od centara rudarstva u Srbiji. I Bor sa ovom investicijom, ali investicijama koje ćemo imati u budućnosti, nadam se, može da izgleda mnogo drugačije u narednih nekoliko godina. Nama kao vladi Srbije je izuzetno važno da ovde idu investicije i da ovde ljudi ostaju, da mladi ljudi žele da zasnuju svoje porodice u Boru i da ovde ostaju. Ja želim da vam kažem da ćemo i u smislu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, u smislu dodatnih obuka, dualnog obrazovanja, uložiti mnogo više da bi mladi ljudi iz Bora i okoline radili na ovim investicijama. Želim takođe da apelujem na naše građevinske firme da budu zainteresovane za ove projekte, da pokažu svoju proaktivnost da ovde rade. Biće potrebno mnogo, mnogo angažovanosti domaćih kompanija. Ako tu ne budu domaće kompanije, biće strane kompanije. Ja želim da apelujem na naše domaće kompanije da se takmiče ovde, da se takmiče sa stranim kompanijama, da uzmu što veće učešće u ovom projektu, kao i u drugim projektima koji će biti u budućnosti ovde u Borskom kraju. I želim da se zahvalim još jednom Nevsonu zato što žele pred svega da rade sa lokalnim kompanijama. I na kraju želim da kažem da ovo nije rudarstvo prošlosti. Ovo je rudarstvo gde mi imamo kompanije, a posebno kanadske kompanije su u tome jedni od lidera u svetu, kompanije koje se pre svega bave zaštitom životne sredine, zaštitom na radu i društveno odgovornim poslovanjem, odnosno davanjem lokalnoj zajednici. I to je ono što je važno za Bor i što će, ja mislim, biti simbol i ovog projekta. Hvala svima koji su se angažovali da danas imamo ovaj veliki dan. Još jednom, kao što svuda gde idem kažem, imat ćete Vladu Republike Srbije na raspolaganju kao partneru koji će svakim danom pomagati ovakvim projektima kako bi imali rezultate što pre i kako bi dali jasan signal ljudima u Boru, u Zaječaru, u Borskom okrugu da ostaju ovde, da ovde rade, da ovde potraže svoje karijere i budućnost za svoju porodicu. Dakle, čast i zadovoljstvo biti predsednik jedne opštine lepe, male na istoku Srbije koja ima jedan veliki rudnik RTB i jedan novi veliki rudnik Čukaru Peki. Danas stojimo na mestu gde će se u narednih nekoliko godina odvijati veoma ozbiljna rudarska aktivnost, a ta rudarska aktivnost će svima nama otvoriti nova vrata, opštini Bor, novo zapošljavanje, nova radna mesta, nove investicije, a mi kao lokalna samouprava se upravo borimo i brinemo o tome da se zadovolje svi uslovi ekologije i ekonomije koja je neophodna otvaranjem ovog rudnika. Meni je velika čast i zadovoljstvo da smo imali veoma uspešan niz razgovora sa ljudima koji predstavljaju i rade ovaj projekat iz Rakita Exploration i da svaki sastanak je otvorio jednu novu temu. Svaka tema je rešavana u roku od 7 do 10 dana i veoma je bitno da svi zajedno sedimo ili radimo na ovom projektu uz jedan zajednički cilj, a to je da se ovaj projekat što pre otpočne, da se ovaj projekat što pre realizuje i da svi zajedno osetimo prednosti ovog projekta. Hvala vam.